Pozdrav, dobrodošli na kanal. Ovo je sada treći video u seriji gde ću objasniti princip odzračivanja hidrauličnih kočnica. Uvek se koristi kod hidrauličnih kočnica neka vrsta tečnosti, kod nekih je to DOT hidraulično kočeno ulje, a kod drugih je mineralno ulje, odnosno izvinjam se, DOT je tečnost na bazi glikol-alkohola, a ovde kod ovih sa mineralnim hidrauličnim uljem je u pitanju ulje, ali princip je isti. Postoji tečnost, treba u sistemu da bude samo tečnost i ne sme da bude vazduh. Zbog čega ne sme da bude vazduh u kočionom sistemu? Zbog toga što vazduh, za razliku od kočione tečnosti, može da se kompresuje. Tako da, kada se primenjuje kočiona sila, umesto da sva bude upotrebljena na to da se pakne pritiskaju uz disk, deo te sile bude primenjen na to da se samo vazduh kompresuje dok god ne dođe do tolikog pritiska da se pretvori u tečno stanje uz, ali to naravno ekstremne sile, nećete to uspeti rukom, ali ćete dobiti efekt kao da postoji neka guma, neka opruga koju stežete, a nema primene na kočnici, nema jake kočione sile. Sad probaju ću to da demonstriram ovako prstom, ne znam koliko će uspeti videti, da ja sad vršim kompresiju vazduha, a kad pustim skoro da se ovo vraća, malte ne mogu rukom tako dobro da zatvorim i nije ovo kruto, ali je princip taj. Tako da, važno je zbog toga izbaciti vazduh iz sistema. Sad, kad se radi odzračivanje kočnica, uvek se to radi vazduh uvek bude gore. Znači, mehurići budu uvek gore i sad ćemo to probati da demonstriramo ovako, kad ja ovaj špic izvučem. Kad izvučem da ima vazduha, kada pritiskam, prvo izlazi uglavnom vazduh iz njega, pošto je gore. Ovde je krenulo nešto malo kao, ali i dalje tu izlazi vazduh, sve dok ne poteram komplet kočionu tečnost do kanala da ne bude nijedan vazdušni džep ovde. Čim vazdušni džep ode, sad sam dobio i ovo treba da bude u sistemu da nema vazduha, da se dobije ovaj efekt. Ako okrenem špric na opačke, ovako kad je zatvoren, njemu sad ovaj sistem kapilara sprečava da se vazduh pojavi, ali ako se javlja vazduh negde u sistemu, evo ovako, ovde se vidi mehurić, evo vazduh je otišao gore. Ne znam da li se vidi mehurić na snimku. I sada da bi ga izbacio moram da ga oteram na gornji deo i da ponovo krenem isterivati tečnost, iako ovde iznad ima tečnost i on neće izaći sam od sebe, pošto je usko ovo crevce. Tako da to je princip koji se koristi kod odzračivanja. Postoje dva obično otvora, jedan na samoj ručici i jedan na samoj čeljusti za kočenje, to je u ovom slučaju ovo. I kad se radi odzračivanje, bitno je da ta dva mesta, dva otvora gde vazduh može da izlazi, budu na gore, kako bi vazduh mogao da izađe. Pa vi kad poterujete ulje ili kočionu tečnost bilo s jedne, bilo s druge strane, isteraćete vremenom sav vazduh i ostaće samo kočiona tečnost u sistemu što se želi postići. I zbog toga su svi principi za odzračivanje kočionih sistema ovih hidrauličnih baziraju na tome da se na gore stave otvori, da se ili s jedne ili s druge strane ubrizgava kočiona tečnost i da se čeka dok ne izađe sav vazduh, pa se eventualno protera malo i u kontrastranu, to ću isto objasniti, kod nekih sistema pogotovo, da se može šprici uvući i vratiti dok je u njemu samo kočiona tečnost bez vazdušnih tih džepića, da se poteraju svi mehurići koji su se bilo gde mogli zaglaviti, uz kasnije nešto malo čak i tapkanja i pomeranja koliko moguće, bez da se bilo šta prospe, kako bi se bilo koji mehurić koji je eventualno ostao mogao osloboditi. Tako da, to je princip za odzračivanje kočnice i na osnovu toga se sve kočnice odzračuju, pa pokazat ćemo sad demonstraciju sa ovim kočnicama. To je to.